Joj, Marko, zaboravila sam da čestitam moj Didiki rođendan. To je ona tvoja neurotična. A šta pričaš? Družimo se 20 godina. Čovječe, pa ona bi živo dala za mene. Ja se i dan danas sećam, igrali smo lačeš matematike, meni stalno ona zapetljavala, ona je sa svima se svađala, kaže, ne, Milica to dobro radila, ona je duša, bre, čoveka. Samo da je napišem, srećan rođendan. Poslala sam srećan rođendan i govno umesto srca na Viberu. Pa što bi rekli, krivo sedi, pravo besedi. Pa poslala si to što jeste. A šta mi je napisala? Šta? Kaže, ja govno, konačno si otkrila svoje pravo lice i đubrošo jedna i dečko ti je spodoba. Ne znaš ni da igraš lastiš. Šta bre, dečko? Sad ću ja da je pošaljem poruku, samo me nervira ono govno što se smije, ako ima neko da se mršti, a? Nađi neko odvratno govno. Hoću. A ti se čoveče više ni ne kriješ. Molim? Pa ne mogu da razumem, ja sam ovde došla da raskinem svakako, ali sad evo vidim tamo na pultu moja ljubav 1, moja ljubav 2 i moja ljubav 3, poklon za 8. mart. 3 ljubavnice. Svaka čast. A da li onaj gde piše broj 1, to si ti, ljubavi? Stvarno? Pa da. Aj, joj, Bože, pa... Znaš li ti da postoje momci koji svojim devojkama čak ni ne kupuju poklon, a ja sam čak i broj 1, najvažniji. A ja ga uskatela da raskinem. Jo, ljubav moja. Marko, da li znaš poreklo ove šerpe u našoj kuhinji? Jer ako su ovdje bile opet sarmetine tvoje majke koji sam rekla da... Ljubavi bre, poklon za 8. mart. Se sviđa, a? Pa da, bre, izvini, baš je super, super je. Kako ti je ovako? Čvrsta je, bre, čovječe, baš je čvrsta. Lepo ova ručka odlična, neće da mi se ništa masti, taman da mogu lakše da ti rascopam glavu. Pa zašto? Jutro, kolega, ali to cveće za mene? Ne. Da li neko zna da je danas 8. mart? Da li si ti Milica žena? Pa što je moja ljubav neraspoložena? Pa zato što se opet nisi setio rođendan. Pa kako nisam, kupio sam ti poklon. Jel jesi? A znala sam da kriješ, daj, vadi, je to onaj džemper što ti pokazala? Da, izvoli. Pa to nije taj džemper. Pa kako nije? Pa nema veze, sreće, pa ne... Džemper kao džemper. Vidi kako ti se sviđa. Pa kako ovo ide? A šta si ti kupio? Pa džemper. Pa ovako za barbike, bog te maza, pa kako se ova oblače? Pa... Marko, kome si ti stvarno htjela da kupiš ovo? Ajde sada da vidimo ko nosi džemper, ovo nije džemper, ko nosi krpu za barbike? Pa to si tela. Sve mi je jasno. Spremni, ajmo. Gdje si ti do sada? Ma ne, krenula sam na vreme stvarno, nego sam srela onog novog komšu što se doselio na 5. sprat, kaže, ajde da se tucamo. Ja kažem, ajde što da se baci bez veze. A tako, sa mnom? Pa ne razumijem, jučer smo se tucali, šta ćemo sad svaki dan da se tucamo ko ludaci? Ti se podrazumevaš? Lepo, znači ja se podrazumevam. Tebe ništa ne razumem. Pa mislim, ali znaš kakva jaja čovjek ima? Znači, jaja su mu vrh, a ne ona naša zakržlja. Zakržljala, a? Sad te sramota i naših jaja. Pa Marko, znaš kakva su njegove jaja? Pa to je neka francuska tehnika, znaš i kako... Aj, molim ti, izađi iz škole, ne mogu slušati više ovo. Pa sam ti rekla u startu da si kupio mala jaja koja ne valjaju i da smo ih obojili samo onom bojom mučom, nemamo ni ukras, imamo zgužanu, zalepljenu nalepnicu i to je to. Ne razumem, dala sam mu tamo, utrapila sam mu da se ne baci, sad mojima da odnesemo i to ti je to. Šta je s tobom? Jesi primetio se nešto dešava? Da, jesam, ne znam šta, nešto mi čudno, da. Molim, spusti roletne, spusti roletne. A što, šta je bilo? Zavesu stavi, tako. Jel vidiš da se nešto dešava? Da, nešto mi se čudno. Je li tebi čudno? Ma da. Kad sad dolazi ti bilo čudno? Da, nešto. Ulazu isto. Užas. Nisu okitili. Oni u novembru nisu okitili za Novu godinu. Ja znam da se nešto sprema. Oni meni sad hoće Novu godinu da uzmu. Oni nama hoće da uzmu Novu godinu. Razumeš? Nisu okitili od novembra. Ja sam navikla da to sve okićeno. Zato sam ja kupila Irvasa, Deda Mraza. Neka se zaraci u državi. U ovoj kući neće. Biće Nove godine. Vidi, molim te, kao ona nosi kao neku ružu, kao za dan zaljubljen. Kako glup praznik. Kako, Bože me sačuju. Če strašno, što smo došli? Pa ne bojim. Pa mi stvarno ništa nisi kupio. Pa nisam, ti meni? Pa nisam ništa, sam mislila da si ti meni kupio pa sam zato došla. Da veruješ, kupio mi je parfem. Da, mi što smo htjela. Nisam ga pitala gde je bio mjesec dana, zato što mi je sad jasno bavio se poklonom. Nemoj da si ljubomor, nazovem te. Da vas pitam, te gulaš za mačke? A koliko ima maca? Nemam pojma, mislim neki univerzalni gulaš. Pa nisi ti za kucu? Znaš kakav poklon kupio Milija, brate, Jovani? Pa super. Mislim, generalno to se ono ne pušta, ali baš mi je lepo. A znaš, više sam ja tebi kupio. Ja sam tebi, ja prva. Jedva čekam. Mene da ne zove. Čekaj, idemo mi na večeru. A što da idemo na večeru? Šta ja imam da slavim? Ne razumijem sad.
Pa znaš li ti šta se sad slavi? Pa sad se slave razvodi. Sad žene, bre, iznajme kuću s bazenom, bre, to je bolje nego devojačko večer. Razvod, pršti sve, kad ću ja da se razvedem? Kad? Pa ti si toliko razuman da se ti nikad nećeš razvesti, a mene majka vaspitala da ćutim, da trpim muža zlotvora, da sve radim. Znači ja neću nikad ništa imati da slavim. Slavi ljudi otkaz. Otkaze slave, verujem. Kažu, evo, dobili smo otkaze, pa ako svi kao drže čašu, dobit ćemo bolji posao. A no šta je meni moj šef rekao? Pa nisu ni oni ludi da mi daju otkaz. Pa ja radim svoj posao, pa čistim dacku od veca šolje, tamo pretežno rade muškarci, pa kuvam kafe. Kaže, Milica, ako budemo imali viška para, mi ćemo da kupimo šporet. Ja znam da ti, kaže, sprčkaš nešto na brzinu dok si rekao keks. Znači, otkaz nikad neću dobiti. I to ti je to. Čekaj, ko te nije zva, ne razumem? Didika me nije zvala, pa znaš ti, pa evo sad se razvela od onog svog, pa ludilo, pršti, kuća s bazenom, neka, ne možeš ti objasniti šta je.